Stvarno sam mislila, zato što ja nekako osjećala sam, kao u čemu se ja najbolje se osjećam u pisanju. Ako je taj prvi roman dobro prošao, koji ja stvarno nisam stigla u tom trenutku dugo da radim, ne može da se poredi, na primjer, s ovim romanom, onda je možda kao ja stvarno nešto tu ima dobro. Tako sam se nekako osjećala i onda sam, ko ono što Radmila kaže da je znala će završiti na televiziji, samo nije znala zašto će biti na televiziji, i tako sam se ja nekako osjećala, ja ću nešto ponovo napisati, sad šta će to biti ne znam. I onda sam, u stvari, stalno sam se trudila tad kad sam počela to da pišem kao ajde, moram. Jer ja sam dugo mislila da mora da se piše na inspiraciju, da ne može drugačije da se piše, i onda sam ja kao čekala kao... Kad će muze da te pohode. Tako je, bukvalno sam čekala i onda nekako posle, u stvari, kad mi je brat od mog muža se preselio na Island i onda sad kada mi je to pričao, kad je to mrak, taj dug period, i ja sam pomislila sam kao, tako je meni nekako, kao ja sam čekala tu inspiraciju i sad nje nema, prođe nikako da svane. I u stvari meni je Nedeljnik pomogao da ja naučim da pišem bez inspiracije. To je zapravo te ubacio te u mašinu, tako? Tako je. To je toliko dobra stvar. Imaš sedi rok. I piši, jeste. A ja sam mislila kao umetnost, to mora da se radi kad si ti potpuno tako otvoren, inspirisan i tako dalje. To je česta iluzija. Ja ako sad kao radim kao to sebe disciplinujem, to onda neće biti dobro. Dragi prijatelji, dobar dan, dobrodošli u Buka Store knjižaru, ulici Cara Lazara, broj 12, na snimanje novog izdanja podcasta 100 minuta buke. Hvala svima vama koji nas podržavate preko Patreona i Paypala, vaše donacije nam mnogo znači, imate linkove u opisu. Ako ste raspoloženi, tu smo da nas pomognete redovnim mesečnim ili jednokratnim uplatama. Veliko hvala našim prijateljima iz OTP banke, čiju junior debitnu karticu preporučujemo. Korisnica je i moja 13-godišnja ćerka i mogu vam reći da je savršeno zato što imam apsolutnu kontrolu njenih troškova. A ako je potrebno da joj se uplati ili da joj se oduzme, to je sve pod kontrolom. I to je jako dobar način, što je uviđam i sam sada, da se deca nauče odgovornom korišćenju novca, njegovom čuvanju i trošenju. Takođe, veliki pozdrav za naše prijatelji iz Conversa, čije patike nosim i ove nedelje. To je moj omiljeni brend iz detinjstva i mladosti i veoma sam ponosan što su sponzori našeg podcasta. Jako sam srećen da najavim našu današnju gošću. U pitanju je mlada autorka čiju knjigu Igračka plačka smo upravo objavili u izdavačkoj kući Buka. Uživajte u razgovoru sa Hanom Piščević. Zdravo. Zdravo. Dobrodošla u podcast. Hvala. Ok, sad je sve ok. Jao, izašla ti je knjiga. Jeste, ne mogu da verujem. I nije tanka. Nije tanka. Evo da pokažemo publici koja još nije video, koga nismo zatrpali objavama na Instagramu i Facebooku. Iako svi misle da je to debitanski roman, on to nije. To je tvoja druga knjiga. Ja se uvijek pitam, je li jeste ili nije? Ono nulti ili je prvi? Pa zato što ja sam imala 17, mislim nepunih 18, imala sam još uvijek 17 kad sam napisala, napisala sam u januaru, izašla je u junu, kad sam zapravo napunila u junu 18, i onda nekako ja na to gledam kao da imam taj prvi roman, ali opet stvarno je nekako nulti. U stvari, mnogo mi se svidjelo kad sam otkrila taj termin nulti, jer se stvarno tako osjećam u vezi te knjige. Da, to moramo samo da pojasnimo publici koja ne zna. Ti si učestvovala na svoje vremenu na konkursu Književni super talenti, sam izdata još dok je bio ta izdavačka kuća u okviru onog B92, ne mešati ga s ovim sada. I tu je zapravo nekoliko vas. Kako beše? Jeste, da, pa i Nađa, na primjer, Nađa Petrović, da. Tako je. Ona, ja i Nadežda, koja je osvojila prvo mjesto, nas tri smo tad objavile knjige. 3 devojke. 3 devojke, da. Dobro, to je to, sve u skladu sa nekim trendom da devojke sve više i bolje pišu. I dobro, ti imaš nepunih 18 godina i knjiga se pojavljuje. Pa da. Kako sad gledaš na to vreme? Pazi, to je bilo preko oko 11 godina. Da, to je, pa mislim, 10 godina. 10 godina. Ali da, to je zanimljivo zapravo zato što je to period kad sam završila srednju i sad to leto pred upis na fakultet. I onda u stvari to je već neki period kad kao nisam više ono što sam bila, nisam ni ono što ću biti. I sad izlazi knjiga, što je sad nešto potpuno, pritom niko ne zna da ja pišem, pisanje je uvijek bilo nešto što kao radim za sebe. Da, to je intimna stvar. Tako je, i sad odjednom izlazi ta knjiga.
Tako da zanimljivo je u stvari zato što nekako mi je dalo neku sigurnost da sve nešto dalje što pogrešim, kao dobro imam ovu knjigu. I onda u stvari mi je tata stalno govorio, iako nije naravno to stvarno slava, ali mi je stalno govorio kao ti dalje živiš od stare slave, kao šta god sad ništa više nećeš da radiš, jer ti sad kao... Znaš, ceo život ljudi hoće dobive knjigu, ti sa 18, kao šta dalje? Kao realno treba naći motiv za život, kao kad si objavila knjigu sa 18 godina. Ali dobro, to je super, nekako si pregrmela to tada, znaš, a bilo si realno klinka. Mislim, i to nekako sve prođe. A je bilo neke recepcije knjige, jesi doživjela neku slavu, jel si imala osvrte na to? Kako je uopšte odjeknulo u javnosti sad kad su izašle vaše knjige? Pa zapravo jeste, ja tad nisam stvarno znala što znači napisati knjigu. Ja u suštini nisam uopšte bila iz tog sveta, nego sam ja stalno pisala, onda sam videla konkurs, u stvari moja mama je videla konkurs i kao poslala mi u tom januaru i ja sam onda samo krenula na časovima da pišem pomahnitalo i na kraju to sastavila u knjigu, to su sve bile kratke priče koje sam ja onda u stvari pretvorila u roman. I nekako je imalo odjek u stvari verovatno zato što smo to mlade devojke, pa je to sad bilo zanimljivo, za svakog su izvukli nešto specifično za mene, to bi sad marketing bio, kako sam ja pisala na telefonu, mislim što stvarno jeste istina, ali to je sad kao bilo otprilike važnije nego što sam ja napisala knjigu, što je to pisano na telefonu. Što je to bio i taj catch kao moderno vremena i to da kao... I onda jeste bila nekako stvarno lepa recepcija, meni je bilo interesantno, u tom trenutku niko nikad osim moje mame nije čitao šta ja pišem i sad odjedno meni piše u Facebooku, onaj kao request ili kako je se to tad zvalo, mi neko piše kao kako je pročitao moju knjigu i mnogo mu znači ta knjiga i meni to bilo nevjerovatno da nekom nešto znači. Zapravo bila neki tvoji vršnjaci? Ne, to su bili uglavnom žene koje su imale 35, što je za mene tad bilo kao dosta. Neke stare žene, da. Stare žene, da. Vidi, suočavam se s strašnim stvarima, tako da mi je to mnogo smešno. Ja nekako imam utisak da tad oko mene moji vršnjaci nisu toliko čitali o ljudi kojima sam se ja makar tad okruživala. Nekako smo... Pa da, tako da nije to bilo. Uvijek je bilo nekako, kao ljudi mi kažu kao ja, moji vršnjaci, to kao videli smo knjigu, ali neko kaže pročitao, uvijek su videli kao neki predmet koji se posmatra. Ali ima tu nešto, znaš, ja sam baš kao razmišljao kako da li može da se konektuješ sad jer sad sam nekim ozbiljnim godinama i sad nekako jedan put se pojavljujete vi mlada generacija i uvek me negde strah da ja neću moći se povežem s tim, da će u jednom trenutku ja postati prestar da budem čitalac kao nove mlade literature, ali onda zapravo shvatiš da to i nije baš tako. Mislim i da su te priče zapravo, svako priča na svoj način, ali to jesu neke priče koje su večne. Znaš, i osjećam se kad mi je Filip Grujić poslao rukopis. I sam bio kao sad on piše o drami ulaska u 30. godine. Znaš, kako sad mene u 50 kusur to treba da takne? Međutim, ti prvo prepoznaš sebe iz tog vremena. Sad, da li to tebi se dešavalo za 25, 30, 35, manje je bitno, ali isti su to dileme, isti su to strahovi, isti su to nesigurnosti, isti su to momenti nekog sečenja, nekih pupčanih vrpci i stvarnog odrastanja i svega ostalog. I zapravo na kraju dana bitno samo kako je to napisano. Yes. Da li je to dobro napisano. I zapravo mnogo mi se dopalo i kod njega, i kod tebe, i kod Nađe, recimo. Te knjige mogu da funkcionišu u bilo kom vremenu. Dakle, nije čak u njima ni tehnologija, uopšte nešto prisutno, da ja mogu kažem sad, vidi, ovaj roman ne bi mogu da funkcioniše pre 30 godina, jer što kažu sad, recimo, gomila scenarija iz prošlosti je nemoguće, zašto ovaj se izgubio, pa da, on na telefonu i našao bi gde je, razumeš, a ceo zaplet se zasnima na tome što ne može da nađe slobodnu govornicu da pozove nekog, razumeš, a sad kao izdiš iz telefona i kao, ok, rešili smo, nema filma, kraj. Ali zapravo, evo recimo i u ovoj tvojoj knjizi isto, i u njihovih knjigama, nije to što, to zapravo ideja da su te stvari efemerne, da zapravo ošte nisu toliko bitne, da zapravo čini mi se da si ti baš nekako isključila gomilu tih stvari i toga nema u tvojoj knjizi. Znaš, nema sad tu da neko sad visi na TikToku, Instagramu, Facebooku, MySpace-u, šta je već bilo ono vreme. Nije mobilni telefoni, tu uopšte ne igra neku veliku ulogu. Ovaj tvoj roman je mogu se dešava i pre 30 godina, 40 godina, 50 godina. Jeste, ja ne znam je li to neka sad kao iz neke sete nostalgije ili smo zapravo ostali zaglavljeni u tom vremenu. Ja u stvari mislim da je nekako taj period dok još nisu telefoni toliko prodrili u naš život, da je meni to ostalo onako kao najjači utisak u stvari. To mi je nekako ostalo kao neki period gde se stvarno osjećam da sam možda pripadala i da sam se, ili sam se možda čak što više pronalazila tada najviše.
I nekako mi je o tome najlepše da pišem, jer sad ti telefoni su tako nekako nasilno ušli, neću o tome pričam, znam koliko se o tome priča, ali su toliko prodrali da nekako imam utisak da mnoga sjećanja nekako i sve što se dešava je dosta su ti telefoni to pobrkali sve. Mislim, svakako da su sjećanja relativna i mislim to je ono što se stalno prolama kroz ovu knjigu, ali nekako makar se u meni to dešava, ne dešava se u nekim raznim telefonima i na mrežama i tako dalje. Tako da stvarno kad sam pisala nikad nije bila neka svesna odluka, sad ću ja da što manje spominjem telefone, mreže i ostalo. Ali jeste čak bilo nekih situacija da sam ja, na primjer, stavila da, ne znam, tipka po dugmićima i tako dalje, a onda neko, kao ne znam da li Nika ili ti ste stavili komentar, pa kao zar ovde već nije kao pametan telefon, a ja uopšte nisam to pomislila, meni je to bilo normalno da je možda tu taj telefon, tako da očigledno je neko zaglavljenost. Meni, znaš, isto taj moment povezivanja sa tim, kad ti pričaš o nekim dešavanjima i recimo, znaš, kao to se dešava u nekom vremenu, sad meni treba vreme da ja shvatim da to kad tvoja junakinja, koja je, znaš, kao neka tvoja generacija trebalo da bude, da ona u stvari kao ima 20 godina pre 8-9 godina, razumeš, a ne kao ja pre 30 godina i da kao, to je stvari 2000 i neka uveliko, i što kažeš kao da, pa smartfonovi su, znaš, i kao sve ostalo je tu već prisutno, kao mi živimo, taj Instagram već, ne znam, 12 godina, Facebook 15, 17, razumeš, to su stvari koje su postale toliko već deo našeg života. Pomisli, bože, ja sam prvi mobilni telefon kupio pre 27 godina. Znači, to se to učinio kao, pa da ja pola života imam mobilni telefon, znači, to je isto neka stvar koja kao te novotarije, što stvari se to kao vi ni ne znate za vreme pre toga suštinski, ono, samo nije bilo toliko dominantno. Zanima me sad to, doćemo do romana, to čuvamo onako kao grand finale, ali mi sad malo bih volao da te publika upozna. Koja je bila srednja škola? Sveti Sava. Sveti Sava, a onda upisuješ? Onda upisujem fakultet za medije i komunikacije. Ja sam se inače u četvrtom razredu spremala za medicinu i to je bilo kao, meni su svi muškarci u porodici bili lekari i meni je to bilo jako nikada niko nije želao, mislim nije im bilo stalo svakako da upišem medicinu. Niko da nije forsirao. Niko mi nije forsirao, da, ali nekako ja sam to kao mala od uvek kao žela, ja ću medicinu. I u stvari ja u četvrtom razredu shvatam da ja, u stvari vjerovatno mi je i ta knjiga nekako pomogla da to shvatim, ali shvatam kakva je medicina, pa ja ništa drugo neću moći radim ako to upišem. I ja se odlučujem za neku umetnost, ali u tom trenutku ne znam da li bih želela dramaturgiju jer volim da pišem ili bi to bila režija ili bi sad to, i na kraju se odlučujem u stvari za taj FMK zato što taj smer digitalne umetnosti mi je nekako dao priliku da mogu da tu ima više stvari, mislim i film i fotografija i dizajn, pa da ja nekako još malo dobijem na vremenu da se snađem. Jer ja stvarno mislim da je to prerano kad mi moramo se odlučimo koji ćemo fakultet upišemo. Ja potpuno razumem kad neko uzme godinu dana, ja čak se sad mislim da bi ja svom detetu... Nekad promeni fakultet i sve normalno. Ja mislim da bi ja svom detetu bukvalno rekla slobodno, mislim, svakako slobodno, ali slobodno uzmi godinu dana, razmisli još malo. Naravno, normalno je, mislim, i da se kasnije promeni zanimanje i to sve, ali... Ma i da radiš ono što se nisi školovao. Naravno, apsolutno, to je danas, ja mislim da je to zapravo super stvar. Ali meni je to bilo nekako još uvek onda prerano, potpuno sam otišla iz medicine, umetnosti i tako dalje. I onda upisujem taj FMK. Ali FMK je bio jak, u smislu da čini mi se profesorskog kadra. Jeste. Ko je tebi, recimo, od poznatijih imena predavao? Mene je Milutin Petrović sad predavao, predavala mi je Isidora Nikolić, mi je predavala grafički dizajn, Borut Wild i tako dalje. Da, sjajna ekipa zapravo. Jeste. Ali šta si ti upisala, koji pravac? Pa na početku prve godine je to ne odlučaš se još uvijek opšti smer i onda u drugoj godini u stvari ja sam izabrala grafički dizajn. Što je zanimljivo, daju ti vremena da malo... Tako je. I u stvari ih upoznaš i smerove, upoznaš profesore i onda sam se u stvari u četvrtoj godini sa nas nekoliko koji smo se družili prebacili sa dizajna na film. A to se u stvari desilo, da, tako što je meni, mislim, ja nikad nisam iskreno pronašla u tom dizajnu, iako i dalje, mislim, od toga zarađujem, ali nisam se nikad nekako pronašla da se stvarno osjećam, ovo je ono što sam ja želela. Ali ti dobar zanat. Jeste, dobar zanat, dobro imati to u rukama, dobro je što možda radiš od kuće, mislim, sad kad imam dete, to mi stvarno mnogo znači. Ali desilo se to u stvari da je meni drugarica pitala me da joj napišem scenarijo za film, ona je bila na istom fakultetu samo na filmu
I ja tu u stvari prvi put pišem scenario i meni se to toliko dopadne. Radili smo tad sa Vukom Mršamovićem, on je predavao scenario. I meni to toliko bilo dobro i toliko sam se lepo osjećala i nekako sam se u stvari prvi put vratila u pisanje od te knjige gde ništa nisam pisala osim za sebe, opet neke crtice. I ja shvatim da je meni to fenomenalno i ja onda se prebacam na taj smer. Super što je postojala mogućnost za to. Jeste, to mnogo znači. Prebacujem se na taj smer i izlazim na taj konkurs Filmskog centra Srbije i u stvari snimam, onda je meni diplomski bio kratki igrani film i tako u stvari nekako kreće, mislim, zato posle upisujem master. I eto, šta si upisala master? Upisala sam filmsku i televizijsku režiju na Fakultetu za dramske umetnosti. Kod koga si tamo bila? Tamo sam bila kod Stefana Arsenijevića i to je stvarno baš onako fenomenalno lepo iskustvo, da. Stefan će nam biti gost za par nedelja. Super. On mi je nekako bio kao prvi pravi mentor da nekako stvarno sedimo i radimo, jer nikad nisam imala tu školu pisanja ili bilo šta i ovo je stvarno nekako bilo to. I mislim, tu sam se potpuno zaljubila u scenariju i stvarno sam se vratila u pisanje. U tom nekom trenutku se desio i nedeljnik i onda se sve nekako poklopilo, tako da... Da, evo što je zanimljivo, jedan put kao taj nedeljnik koji, znaš, kao percepcija moje nedeljnika je, znači ovako, to je kao ozbiljan nedeljnik, jeli, weekly magazine, što bi se reklo kao Newsweek ili Time, i po nekoj logici stvari to je više orijentisano na mušku publiku, to je neka malo duža forma analitičkih tekstova, intervjua i slično. I sad se tu pojavlja neka devojčica, razumeš, koja ima neku kolumnu. Kako je došlo do te saradnje? Pa ja sam se sama javila Veljku. Mislim, ja se stvarno za mnoge stvari vodim time da se sama javim. Mislim, neke najlepše poslove u grafičkom dizajnu sam ja sama poslala mail. Pa da, tako i treba. Evo, na primjer, LOM... A šta imaš da izgubiš? Ništa. Tako je. Mislim, tu stvarno ne. Mislim, generalno... Ti si za LOM radila neke korice. Tako je, radila sam korice za LOM, a to, mislim, naravno se isto sama javila, užasno sam žela LOM, je to bio kao Salinger, LOM, sve te neke knjige koje sam ja najviše voljela i onda sam mu se ja javila i on je meni odgovorio kao vidjet ćemo, Flavio mi je odgovorio vidjet ćemo kao da li će nešto biti i na kraju mi se posle par meseci, opet sam se ja javila samo kao kuc, podsjetnik, kao ja sam tu još uvek ako nešto ima. I tako sam u stvari počela da radim iza njih korice. Ista stvar. A za nedeljnik si javila Veljku, poslala si mail? Poslala sam mail Veljku, stavila sam Word sa nekim različitim pričicama, tekstovima, mislim, ja sam to baš dugo sređivala, stvarno sam pazila da ne pošaljem sad nešto, jer sam svesna i uvek mi u stvari ostalo ono kako mnogi izdavači, pa i ti to kažeš kao ako prvih 15 stranica i onda sam ja u stvari toliko se tu potrudila da to valja. I ja sam to poslala, rekla sam bi mnogo voljela da pišem otprilike, iako to nisam pisala, otprilike sam rekla kao ne morate ni me plaćate, ali nisam to rekla. Sad razumem da to nije dobro, ali to razumem, ali sam tako nekako počela da mi je stvarno bilo važno da u stvari shvatila sam nekako kroz sva ta neka sad pisanja da je stvarno treba da se nekako vratim u to, jer meni se čini da je mene pisanje uvek samo nekako pronalazilo I on mi je se javio i rekao mi da u tom trenutku neko ko je pisao kolumnu treba za par mjeseci da izađe i kao od septembra bi ja mogla pišem. Sjajno. I ništa, je otišla tamo, mi smo se dogovorili i to mi je stvarno bilo super. Nekako i taj ulazak prvi put u tu redakciju i tamo cijela ekipa, Marko Prelević, Rosa, sve stvarno super likovi. Da, stvarno super, da. I ja sam se prvo plašila kao šta će on se meni da kaže o čemu ja da pišem. I on je meni dao potpuno slobodu. Ja sam rekla, a šta da mi bude prva kolumna? Kao šta god želiš. Čekaj, sad kako šta god želim. To je najgore. Znači, daj reci mi što da pišem. Daj mi temu. Da, ono kao slobodna tema, kao sad potpuno. I ja sad listam časopis, listam kao nedeljnik i kao sve naravno vezano na neki način za politiku, dešavanje u zemlji i sve sad s jedne strane, ok, ja ću pišem sad isto o tome, ali s druge strane, to mislim nisam ja i zašto bi ja sad pisala nešto što je već u tom. I ja napišem potpuno sad tu neku slobodnu temu, napišem nešto što se meni u tom trenutku dešava, ja kao pošaljem, niko mi ništa ne odgovori, samo u četvrtak izlazi taj moj tekst, samo ono male izmene, ono lektorske, i ja sam bila potpuno oduševljena i to se tako nastavilo da su oni meni stvarno ostavili da imam tu slobodu i taj prostor i tačno sam ja nekako rasla u stvari na taj način. Jeste i tvoji tekstovi rastu, mislim i to isto zanimljivo kako kad pročitam svaki nekako, baš se vidi sazrevanje, sad znaš možda pogledaš sad u tom niz, koliko već dugo pišeš? 3 godine sad. 3 godine, sad uzmi one prve. Jeste. Znaš, i kao već ti deluju i mladalački i naivno i sve ostalo, kako si uznapredovala umeđu vremena, to je super. Ali to je lepota kad imaš dobrog urednika, znaš, koji osjeti da treba ti da slobodu i da zapravo oni sa tobom žele dobiti nešto što taj magazin nema. Njemu nije trebalo još istog. Njemu je trebao mladi ženski glas, znaš, to je jednostavno se zezamo, kao stvarno treba razbiti te zabrane na sredovečnih belih muškaraca, razumeš, i kao malo, kao daj bre, kao
oženstveni to, dovuci novu publiku i pod mladi. Ali to je stvarno hrabro, mislim, stvarno je nekako... To je izlazak iz zone komfora potpuno za tu vrstu magazina. Znaš, ja bi tvoju kolumnu očekivao u nekom Vogu, Elu ili tako nede, pa kao eto sad jedna mlada devojka piše, ali ovo je bre politički nedeljnik. Znaš, kao, ali zapravo je taj svež vazduh treba nešto da i tim stranicama si se lepo uklopila i to je zapravo meni bilo kad dođem do toga na kraju, budem pozorno, jo, brate, dosta je bilo ovoga heavy, razumiješ, daj sad ove neke lepe teme, kultura, Hanina kolumna, šta Rosa kaže i tako, znaš, i to mi stvarno malo mi spusti tenziju, pošto opred toga mi već iznervira sve, znaš. Tako da vi ste ko neki Melemčić na kraju dođete. Lekić. Jeste. A vidiš to, znači, taj dizajn je tebi zapravo negde i delimično i negde opredelio život. Kad si mi poslala ono tvoj, kao siže tvog života, kao čemu ćemo da razgovaramo, to mi je bilo super tih par stvari koje si izvukla, koje su, mislim, ti si nešto toga i utkala i ovde. Prvo me zanima ta malo priča o tom sportskom delu ličnosti. Čime si ti to bavila? Znam da si bila dosta uspešna, pa si imala i tu nezgodu koja se desila i sve ostalo, ali aj malo da publici približimo tu priču. Da, pa ja sam u stvari, mislim, ja sam stvarno nekako, meni je sport mnogo važan deo života i u stvari sve je počelo nekako, ali ajde doći ćemo posle do tog ADHD-a i cele te teme, ali u stvari nekako mene, mama me gurnula u crtanje i te kreativne stvari, a tata me bacio u sport da bi kao malo nekako uspela da... Ajde sine ti u sport. Nije, mislim, zvuči tako, ali jeste bilo nekako više da tu svoju energiju u stvari usmerim ka nečemu. I to je jedna stvar, a sad druga, zašto ekstremni sportovi uvek, ja sam dugo razmišljala o tome, u stvari naravno pisanje mi je pomoglo da razumem zašto ekstremni sportovi, zato što ja imam baš onako, uvek sam imala taj jak strah od smrti, ali ne sad svoje smrti, nego roditelji, ljudi koje volim, sad naravno dete, muž i tako dalje. I ja uopšte nisam znala kako s tim da se nosim, jer sve neke druge stvari mogla sam o tome da pričam, pa da se malo osetim bolje, da o tome pišem. Ovde nisam mogla da pronađem nekakvu utehu i rešenje, jer ne postoji neki tačan odgovor, jedan odgovor. I onda sam ja u nekom trenutku, podelili su se mama i tata, pošto imam stariju sestru, sad mama je stavila sestru na skije i tata onda kad sam se ja rodila rekao, ona ide na snowboard. I onda sam išla na snowboard i u stvari sam sa tatom nekako uvek te sportove i ja kad sam osetila u stvari prvi put koliko se plašim tih nekih stvari, kad je trebalo prvi put da vozim crnu stazu, tako neke stvari, ja sam shvatila da taj strah fizički meni uspeva na trenutke da potpuno blokira ovaj strah od smrti, od života i tako dalje. Ja sam u stvari stvarno nekako kroz tu vrstu straha uspela da se nosim sa ovim strahom kojim ne mogu ništa s njim da uradim. I onda sam ja nekako otišla u taj snowboard, videla sam, polako sam počela otkrila sam trenera koji je tad trenirao reprezentaciju, ja sam se opet sama javila da vozim sa njima. Ja nikad se nisam time bavila profesionalno, niti sam ja naročito, sad ne znam koliko dobro u tome, ali ja sam vozila sa njima i putovala, malo se takmičila i to mi je stvarno bilo onako baš važno iskustvo, pritom je to bilo paralelno sa fakultetom. I onda nekako čini mi se da mi je to i pomoglo da nekako ne shvatam sad svoj život previše ozbiljno, u smislu ovde bavim se stvarima kojima se bavim, onda odem tamo i sad kao treba skočim neki kiker i ja moram da se skoncentrišem da ja ne poginem. Tako da meni je to nekako u stvari pomoglo da se nosim sa svim drugim što život u tom trenutku donosi. I tako sam samo onda otkrivala i druge kitesurf i tako te sportove i nekako u stvari nikad se nisam ni jednom sportu osjećala dobro koliko u tim ekstremnim, eto, to je nekako... Ali ti frka sad kad imaš dete? Jel se štekaš više? Pa mislim da ne, zato što nažalost nisam sad ni toliko, tata mi je rekao pre neki dan, ja kažem, tata ti i ja smo isti koliko volimo sport, kažem, koji bre sport, kojim sportom se ti sad baviš? Tako da... Ekstremnim roditeljstvom. Ekstremnim roditeljstvom, da. Kada je dete malo, to je to, da. Ne znam što sećam se, izjave su vremenom, jedan čuveni, mislim, Prastaro je to sve čega se sećam je Prastaro, Alain Prost, čuveni šampion Formula 1, je rekao da mu svako dete koje dobije dodaje 1 sekundu više za krug na stazi, razumeš? Jer kao provalio je kako više ide na kočnicu od kad mu se rodilo dete, pa još jedno dete i kao postaje sve sporiji, razumeš? Što počinje da brine za svoj život, ne zbog sebe, nego zbog njih, jer kao njima je potrebno. Naravno. Tako da to verovatno, znaš, i to verovatno dolazi dobro i s godinama kao
Polo mi nešto ne zarasta tako brzo. Kad shvatiš da si iz delova. Dobro, ja sam ranije prestala da vozim svakako taj snowboard, sad je to samo ovako uživanje za mene. Da. I tako da nemam taj moment da sad kao nešto moram da usporim, ne bavim se time profesionalno, ali i dalje mi znači. I voliš taj adrenalin, voliš taj osjećaj. Tako je. Ali dobro, to je, to je i priroda i kao bavljanje svojim telom i sve ostalo, to je sve super. Zato što se te stvari tako lako zapostave u nekom trenutku kad te život pojede, kad krenu poslovi, kad krene sedeći posao, kad krene dete i sve ostalo, ti zapravo taj neki deo sebe samo utišaš. Ali stvarno je mislim, ja nekako sad gledam, meni je stvarno sport pokazao, to jest ojačao me kao devojčicu, stvarno mnogo dugujem. Imala sam sreće da sam uvijek imala trenere koji nisu pravili razliku između devojčice i dečaka, ne računajući sad taj snowboard, to je sad neka skroz druga priča, ali ovi svi drugi sportovi, stvarno sam imala sreće da nekako su treneri, nisu nas štedeli i meni je to mnogo značilo i ja sam se stvarno osjećala da ja kao devojčica mogu sve. To je poruka da možeš isto što i dečaci. Tako je. I neka te neko štiti iz najbolje namere zapravo ne činiti u Jest, apsolutno. Da i na neki način te podceni. Jest. I nekako što sam više jačala to nekako u telu, ja sam se više osjećala čovječe, ja mogu sve. Ja sam stvarno, osjećala sam se, sećam se da sam jednom pomislila, ja sam devojčica. Ali kao, pomislila sam na to kao na nešto strašno snažujuće. Uopšte nisam. Mnogo kasnije sam u stvari, kad sam manje vremena provodila u sportu, sam imala te momente da ja pomislim kao, ja sam devojčica, da ovako se skupljam. A pre je bilo, tako da... Pre si širila. Tako je, da. A pomenula si mi ovaj brand vaš. Šta je pitanje? Pa Paco Now, mi se uvijek pitamo kako kažemo šta je Paco Now, to nije zapravo studio, a nije ni... To je nekako, mi smo to pokrenuli, pošto moj partner, muž i ja, volimo da, ne mogu se naviknuti da kažem muž. A opet nekako ste mi mladi da se nazivate partnerima. Sve, ja ne znam koja je ispravna reč. Ja mislim da je mnogo lakše muškarcu da kaže moja žena, zato što to ne znači nužno... A opet kažeš supruga? Supruga mi je užasno. Jel da, supruga ti je ono kao Milana Dravić i Dragan Nikolić. Da. To je meni tako i s obraz uz obraz. Jeste, nekako mi je kao zamišljam... Supružnik. Bračni drug. Neki sredovečni par koji nakon poslova idu zajedno na neke večere i ne znam, možete ne mogu da se naviknu. Bračni drug je jako dobro. Isto iz doba socijalizma. Da, to bi bilo. Meni je super simpatija. Kad bi to mogla govorim da ljudi znaju da mi nije još uvek samo, kad bi mogla kažem moja simpatija i ja, to bi mi bilo super. Ali kad kažeš dečko, onda kao da niste venčan. Jeste, momak, kao opet to nekako... Jednom sestra sam to rekla i onda mi jedna žena pitala kao, a je li dete s nekim drugim ili... I ja kao, dobro, ne mogu da govorim više momak i dečko. Tako da zeznuto je, ali mislim da si mi ti zapravo rekao da kad budem ponavljala puno muž, da će da mi... Ući će mi, da. A kako ste pokrenuli Paco? Pa da, Paco Now, samo za muž još da kažem da mi je na 10-godišnjici mature mi je u stvari jedna drugarica rekla, koju nisam videla u tom trenutku tih 10 godina, i ja kažem muž, ne znam, je sad sa bebom, i on mi kaže, koji bre muž, Hana breš, tako, dakle tebi muž, i to je meni tako bila dobra reakcija, to mi je super, da. Ali to i jeste malo, meni je to isto malo, znaš, kad sam te skapirao, čitajući naravno tvoje kolumne, ja sam skapirao da tu postoje muž, dete i sve sam, znaš, kapiram, to majčinstvo je bitan deo tebe sada. A onda, znaš, nekako mi je nespojivo, znaš, kao vidim tu sliku, onda kad smo se upoznali, kad si došla prvi put ovde, isto da ti se pojavljuješ, ja kao sad, kakav be muž, kako dete. Ko me ukrala bebu i čega muža mazla. Da, izmislila, razumeš, kao i ono na Instagramu kači nešto. Da, videla sam da je dobro za marketing. Tako je, da to ljudi vole te slike s decom i kučićima, znaš, kao to prodaje. I onda se kao, a onda što kažeš, onda ti kaže, otkud tebi, a eto, mislim. Jeste, ali meni to bilo, ja sam mi rekla, ovo je prava reakcija, to je stvarno dobro pitanje. Da, ali dobro, stvari su se pomerili, znaš, to nekad pred 34 godina te nikad to ne bi niko pitao. To je bilo normalno, ti na 10 godina maturi imaš muža i dete, znaš, sad je to postalo kao wow, kao pre 30, nemoguće. Ali meni nije čudno, na primjer, da sam mama, to mi je uopšte iz nekog rada, meni je samo to kao ti nazivi, to što odjednom neko ko ti je bio momak, ono 10 godina, sad je kao muž, te neke promene koje ti ne osjećaš. Dosta ti dođe da mu zalepiš brkove. Pa jeste, ima brkove, pustio brkove. Jel pustio brkove? Što morao, razumeš, jer nije se osjećao dovoljno kao muž. Ja moram da se ošišam sad do ramena. Ti moraš na paž. Da, moram. A Paco Now, da, to se desilo, mi smo u stvari imali oboje potrebu, pošto on to uvek radio nešto rukama i super radi s drvetom, i onda kad sam to videla, meni se to mnogo svidelo, kao ajde nešto pravimo. I onda smo u stvari počeli da pravimo kao slagalice, koje smo u stvari, napravili smo prvo igračku za dete od moje sestre, koja je tad imao 4 godine, to je bila neka kao interaktivna, danas bi rekli Montessori igračka, tad mi nismo ni znali za Montessori, ali smo napravili tu igračku i njemu je to bilo užasno zanimljivo. I onda smo kao počeli razmišljamo, ajmo sad nešto, u tom trenutku oboje freelanceri, imali višak vremena u prevodu
I kao ajde da pravimo neke sad nešto što bismo mogli zapravo da prodajemo i onda smo počeli da pravimo slagalice i nam je to toliko bilo zanimljivo da mi radim rukama. Ja sam naravno bila tu dosta dugo šegrt. Ali... Dodaj mi ovo. Ali sam se onda osjećala dobro kad sam učila termine, kao koji je alat, koji je ali... On si postala kalpa. Da. To je napredak do majstora. I onda, i to je sad bilo super nekako kao smo počeli to da radimo, ali nismo u stvari, ja mislim, bili dovoljno hrabri da sad mi tu kao stvarno uložimo koliko treba i da sad to bude all in. Tako da je to ostalo nekako na tom nekom onako kao porodični biznis, mali koji još nije izašao u stvari skroz u javnost, ali smo pravili te slagalice, onda smo počeli da pravimo neki mali nameštaj, kako rekla moja drugarica, onaj Polly Pocket, ne znam da li se ti sećaš toga, to je tako nekako sve bilo još uvek malo i počeli smo, pošto mi baš dosta kampujemo i tako idemo planinarenje, onda je sve to nekako bilo, sve u jedno smo zbili. A naopako, zato što smišljali smo kako se zovemo i nama su igrom slučaja, pošto smo imali jako različito odrastanje i različitih smo porodica, ali sličnost bila da su nam i njemu njegovi i nama i meni moji uvek to govorili da mi sve radimo naopako. I onda smo u stvari samo jedno bilo kao... I naopako napravili naopako. Tako je, potpuno smo naopako napravili naopako. I onda smo samo nekako to, ajde onda da ga i to obrnemo, onda smo obrnuli i to je u stvari nekako postalo neka igra, neko naše mesto za igru, zato što smo se stvarno osjećali da je to nešto što je u ovom svetu danas, kao sad je odjednom igra nekako luksuza. Sad sam baš slušala ovog Brian Ena, ne znam da li ga znaš, i onda on rekao kako u stvari deca kad se igraju, niko im ne govori to je gubljenje vremena, zato što oni kroz to uče sve, mislim, sve, to je neka vrsta shvatanja života, a onda mi u stvari se igramo kroz umetnost i da je to mnogo važno da nekako i kad odrasteš da ti ne govore da je to gubljenje vremena, nego ti nastaviš da se igraš pa sad na koji god način to bilo i mi smo nekako to u stvari pokušali da uradimo kroz Pako Nao, da stvarno sebi prolongiramo tu igru. Tako da sad imamo neke razne ideje šta ćemo dalje sa time, ali... A možda se razviju neki, Pa može, biznis pravcu ili... Može, mi se nadamo će se razviti, mislim on se sad zaposlio full time posle dužeg vremena, ne bi ga dobili smo dete, šalim se, život. Ali ali u stvari mislim da je to i dobro, da nekako sad malo gulimo stvarno, nekako jer stvarno smo se zezali kao ako bi sad iz freelansa otišli u porodični biznis, to bi bio mnogo lak put nekako, u stvari treba da sad idemo u težak kancelarijski život i onda da pređemo u svoju... Mislim, to umećeš da ceniš posle. Jeste, da. Ali tako da, eto, to je. A reci mi, majčinstvo, kako je to delovalo na tebe? Koliko te to promenilo? Šta ti je donelo? Pa nekako meni je stvarno, ja sam se stalno plašila toga kako sad da ja koja se dalje toliko osjećam kao dete, da sad ja treba da imam dete. Meni je to, ja nisam možda mogla to da prevalim. Kako si se odlučila onda? Pa odlučili smo se tako što smo nekako, što smo više, u stvari samo je došlo, imali smo tu sreću da moja sestra ima klince, njegov brat ima klince, jedno su nam klinci neminovno stalno su bili oko nas i mnogo smo vremena provodili s njima. I onda smo sve više uhvatili sebe kako pričamo, mi ćemo s našom decom ovako, mi ćemo i sve tako to pametovanje. Da, svi su pametni suđu deca. Naravno, ali i to nekako da je ušlo nam je u jezik to imanje dece u stvari I onda smo samo nekom trenutku rekli kao pa bilo bi lepo nekako kao da se to desi uskoro, a meni onda počelo se dešava da klegnem spavam, da kao tako zamišljam neke stvari koje bi ja volala da radim s detetom, ali to nije bilo svesno, nego samo tako počelo da mi dolazi kao volala bi da sad, ne znam, zamišljam na primjer da je tu moje malo dete pored mene na krevetu i tako neke stvari koje pre uopšte nisu se dešavale, mada ja sam uvek obožavala decu i uvek sam bila taj tip, ljudi su mislili da ću ja s 15 godina dobiti dete, koliko sam bila opsednuta decom, ali... I onda smo samo tako smo nekako rekli kao pa dobro sad kao kad se desi se u stvari to je bilo super da nema jer je meni značilo da to ne bude kao sad radimo na tome jer mi je to bilo strašno jer je to onda jako svesna odluka i nekako je kao presekao si nešto. Da, plus pravi pritisak. Jeste, da. Ali nisam dugo mi je trebalo da to nekako prevalim preko usana da sad kao ja sam sad mama i u stvari je bilo super kad je meni sin od moje sestre koji ima u tom trenutku 5 godina mi smo bili u kući, ja sad vičem mamu, kad smo dobila već dete, ja vičem mamu i on meni kaže, kako ti mamu zoveš mama? I ja kažem, što? Kaže on, pa zato što si ti mama sad, kao Eni, kao kako da, kako ti sad, ja ako se zamislim, ja ne znam kako njemu ovo da objasnim, kad meni nije jasno uopšte, jer ja sam i dalje dete svojih roditelja. A idu, dete si, dogod su ti roditelji živi, tako je. To što je divno. Jeste, i jako je čudno što nekako, u tom trenutku, znači kad sam nju dobila 28 godina sam ja nečije dete, a
u tom trenutku mesec dana sam ja mama, mislim, to je toliko nekako... Malo je starije ovo prvo. Tako je. I onda sam... A shvatiš da možeš da budeš dete, imaš pravo da ostaneš dete i da budeš mama. Jeste. Meni je tu nekako moj tata stvarno bio onako uzor, jer je on stvarno ono večito dete, on je ono definicija deteta i nekako sam videla da kao uvijek mi je to bilo utešno, kao evo, ako on može, kao mogu ja, tako da... A da li to ne isključuje odgovornost i sve ostalo, znači brigu o deci, mislim, to treba razdvojiti, nešto ljudi su skloni, kaže, ja, on je neozbiljno, znaš, okej. Ali dalje tu i podrška i sve ostalo. Jeste. Ja uvijek kažem da je meni najteža stvar u roditeljstvu to donošenje odluka, što stalno moraš da doneseš, da između neka 2 ili 6 doneseš ispravnu odluku. Naravno, često nije ispravna odluka, ali stalno to nešto odjednom tolika odgovornost koja nekako nije... A pritom je lakše kada je za tebe odgovornost. A kada je za nekog drugog, onda je to 3 puta teže. Naravno, i stalno ta griža savesti i to sve, ali... Imamo trip, jesmo ovim što smo radili, što nismo radili, da li smo ga doživotno oštetili, razumeš? Pa bio nam je ovde baš Roberto, koji se bavi dečjom psihijatrijom, sve ostalo, koji je objašnjavao te stvari kao koji polaziš prvo iz dobre namere, razumeš, drugo, kao pravit ćeš greške, to je normalna stvar, ali kao nije to ništa strašno. Svi su i naši roditelji, mislim, ja sad mogu detektujem gomilu grešaka moje majke, ali ništa to nije bilo strašno. Dogod je tu bilo ljubavi, podrške i svega ostalog, sve ovo ostalo, greške u koracima se ispravljaju, to nije strašno. Mislim da je to, koliko god je baš dobro, što mi se čini da se moja generacija jako mnogo preispituje i bavi se tom samorefleksijom i tako dalje. S druge strane, mislim da je malo to sad, kad onda dođe roditeljstvo, zeznuto, zato što stalno je to kao, ako su mene moji roditelji ovako, pa sam ja sad ispala ovako, da li ću onda ja svom roditelju, na primjer, mi smo stalno to kao, mene su previše puštali da se igram, a mog muža su kao premalo puštali, on ošte nije imao slobodno vreme, onda gde je granica, kreneš stalno to da postavljaš ta pitanja. Čekaj, za neke stvari koje realno su jednostavne, ti počeš da previše overtinkuješ zapravo, da. I onda uđeš u neki krug, ali u suštini, mislim, ja stvarno uživam u roditeljstvu, meni je užasno zabavno i nekako u stvari, pošto se, evo sad u knjizi, stalno je taj neki stvari strah od odrastanja, koji kao možda zvuči kao opšta tema, ali ja mislim da to toliko, mi stvarno ne prestamo. Meni jedna drugarica rekla kao, pisala si u toj prvoj knjizi kao odrastanju, kao, jel ti se čini da si onda odrasla, da si sa tim završila? A nekako tek sad shvatam da ti konstantno odrastaš i da to stvarno nema početak i kraj, da uopšte nije, mislim ti sa 60 godina da pišeš u svom životu ti i dalje, mislim ti sad kao stariš, ali to je opet odrastanje. Jeste, i sazrevanje nekoj, da. Jeste, ali mi u stvari stvarno sad vidim koliko nekako kroz dete ja sad opet imam detinjstvo, od kog mi je toliko žao što sam se... Ali to te vrati u neke stvari, znaš, kao jedan put tvoji rođendani postaju nekako ponovo važni, zašto ćeš početi zbog deteta da ih slaviš da bi ono uživalo u tome, onda i sledeći korak kao, pa čekaj, ajde opet dokitimo jelo, kako smo prestali umeđu vremenu, pa ti pokloni, pa svi ti neki rituali koji njima znače, i onda ti shvatiš da tebe to takođe vraća u detinjstvo. Ja sam kroz decu, bukvalno te neke stvari čak su mi sad nekako lepši nego kad sam bio mali, ne znam zašto. Zašto ih ja pripremam i kao učestvujem u pripremi ili ne znam to i gledam njihovu radost. Znaš, i onda kapiram da vjerojatno i mojima bilo tako. Mislim, to su zapravo neke lepe stvari. Pa onda, opet pričam s mojom majkom kao njoj. Sad unuci donose jedan novi krug. Jeste. I to je opet, kako se tvoja mama snašla kao baba? Super, ona uživa. Moja ćerka njoj je sa četvrto unuče. Ona je verzirana, da. Totalno, ne uživa stvarno, zato što ja mislim, ja sam to sad skoro shvatila kako je dobro u stvari, jer nekako opet imaju tu malu decu, samo što ih nemaju ono ceo dan. Nekako kao uvek mogu na kraju da ih pošalju kući i nemaju tu vrstu odgovornosti da stalno moraju da... To moja majka govori da je najlepše na svetu biti baba. Jeste, ja mogu da potpuno, mislim, kaže, stvarno mi je... Mogu i da razmazim, kaže... To ćete vi posle, kao da peglate, ja samo da budem dobra. I mnogo čudno, mislim, jedno sam imala tu situaciju, ostavila sam im Eni da odem nešto da uradim i vraćam se i sad njih 3 sede na kauču i nešto čitaju neku knjigu u njoj i meni je to bilo nevjerojatno, kao da sam ušla i videla sebe sa njima. Jel da? To mi je u stvari bilo potpuno i nekad i nju kad gledam, ja kao pomislim kao da vidim sebe, mislim, stvarno mi je to, nisam možda bila svesna da se to dešava i stvarno te nekako vrati i onda razmišljam kao o svojim roditeljima kad sam ja bila mala i mislim, nekako je... Onda shvatiš kako smo mi tad bili mladi. Jeste. Koji isto taj moment ili kod imaš te fotke, meni to nevjerovatno. Jeste. U mojoj glavi više to ne izgleda tako, ali... Uopšte. Ja kad sam tati rekla da sam trudna, on je rekao, nemoj da me zezaš. Ja kažem stvarno, kad ti si trudna, ti si beba. Mislim, i totalno u stvari, i onda nekako, tek kad je ono došao, ja mislim da je nekako kao... Ja to potpuno razumem, meni je nevjerojatno koliko ja to razumem, jer ja na moment imam to kao ili moguće da je nekako, jer stvarno sebe doživljavam s jedne strane
to kao jako, ne znam, zrelo ili ozbiljno, a s druge strane, totalno mogu da se setim da, ne znam, sad kao neću da idem u školu i pravim se idem temperaturu, mislim. Ali super što ćeš prosto kao mlada da bila dete, jako će teško da bude to detetu te zezde. I kažeš, nemoj mene da radiš o tempore, ja sam sve to radila pre tebe. A kako je onda, kako si uspela, s obzirom sve to dešavalo u posljednjih 2-3 godine, kako si uspela da napišeš knjigu? Pa ja mislim da kad dobiješ dete, ne znam u stvari da li je to sa svakom tako, ali mnogo počneš da ceniš svoje vreme i mnogo ga bolje organizuješ. Ja nekako sam stvarno, ona recimo spava sad Remku prvu 2 sata, sat i po, nije važno. Ja od tih sat i po, ja obiđem krug oko zemlje. Znači to je stvarno, bukvalno toliko dobro iskoristim vreme i ja sam onda samo mnogo radila i mnogo pisala. I zapravo si produktivnija. Jesam, stvarno sam produktivnija. Kad si počela da pišeš ovo? Pre 4 godine. Ali... Znači, nisi još bila ni trudna? Ne, nisam, nije, da, uopšte nije. Odakle ideja? Jel si nosila tu ideju u sebi i želju da napišeš baš takvu knjigu ili se to nešto postepeno dešava? Pa, stalno sam želela nešto da napišem, ali nisam znala šta i u stvari sam ja u tom nekom periodu mi se okončalo jedno dugo prijateljstvo i ja sam onda naravno krenula to zapišem jer ja često zapisujem i svađe sa nekim, mnogo mi to znači da se... Sad je mala stvar, znači, svi problematizujemo, pričamo o tome, analiziramo propasti veza, ljubavnih veza. Dakle, to su uvek teme, tako? I kad su trajale 3 meseca, 3 godine, 30 godina. I to je tema i za književnost, i za film, i tema svih tema, u stvari. Međutim, niko zapravo ne priča o propalim prijateljstvima, o tome kako si izgubio najboljeg prijatelja, prijateljicu, kako ste se negde omašili, kako se to prijateljstvo gasilo, a to je gubitak ravan, a nekada i veći od ovih ljubavi. Yes. Jer, znaš ti, ljubav ako traje 10-15 godina, to je, a imaš prijateljstva, ti sad imaš prijateljstva koje su duže od 20 godina. No. Ja imam prijateljstva koje su duže od 40. Znaš, i sad kao kad izgubiš tako nekoga, s kim si toliko dugo blizak i kome toliko znaš i ko zna o tebi, to ume da bude... Zapravo, shvatio sam da to čak ni ne osvestiš na način, jer ovo, znaš, kada je ljubav gotova, to su drame, tragedije i sve ostalo, a ovo nekako tiho se desi, a zapravo te mnogo dublje pogodi. Jeste. Mislim, samo je bila mala digresija, zato što si sad pomenula to. To je zato što nekako čini mi se, potpuno zaboravljamo ili zanemarujemo da mi mnoge prve stvari zapravo doživimo sa prijateljima, a ne sa dečkom, devojkom i tako dalje. I to je, mislim, super mi je sad opet ovaj Brian Eno koji kaže da se on osjeća da on mora voli Šekspira zato što je to prosto ko Šekspir. I to je nekako ljubavne veze se podrazumeva da će tebi čak ako ti u stvari ništa. Ja sam mislila kad sam raskinula s prvim dečkom, očekivala sam ja sad moram se raspadam i to se nije desilo jer prosto nismo se ni on i ja vjerojatno zaljubili, ali ja sam se onda pravila da sam ja sad jako patim i meni je mnogo teško. Ispuniš mora. Tako je, dok kad se prvo prijateljstvo završilo meni nije bilo jasno kao zašto je meni sad tako teško kad je to samo prijatelj imaš milion, mislim kao imaćeš ih i nove i tako dalje. I u stvari zato što zaboravljamo, mislim, prva nekako to nedostajanje, ljubomora, prva neki taj transfer sreće, sve to nešto se stvarno doživljava sa prijateljima i onda nekako kad se završilo sad to prijateljstvo u tom trenutku, ja sam se stvarno osjećala kao da sad ja nekako sam izgubila to nešto, neki deo sebe koji me vrlo definiše i nisam uopšte znala šta s tim da radim nekako, šta s tim što mi fali da radim, a s druge strane ovo nešto novo što se sad u meni rađa da popuni tu prazninu, šta je sad to. I onda sam krenula da pišem i onda u stvari to nekako kao bila neka samo neki moj zapis koji naravno nije trebalo da postane roman i onda sam krenula da ga razvijam i da pišem i u nekom trenutku sam ja shvatila da to više nema veze sa mnom, to se potpuno odvojilo od mene. I nekako stvari to je dobar trenutak kad taj lik krene da radi stvari koje ja ne bih uradila. To je oslobađajuće? Oslobađajuće, apsolutno. Mislim, na momente naravno me užasno frustrira i ne mogu da verujem da sad ja nemam kontrolu, a ja to pišem. Da, to je vrlo zanimljivo. Otme se. Jeste, da. Otme se i lik i tekst. Jeste. A evo vi sad ti, kao ta prva knjiga sa 18 godina, koliko si puta posle toga čula kad će druga knjiga? Milion puta. To je isto kao što je sad kad će drugo dete, mislim, to je bukvalno ista stvar. Da, niko te nije pitao kad će prvo, ali te pitaju kad će drugo. Tako je. Ne, da si prebacila 30, počeli bi te pitaju za prvo, da nisi rodila. A recimo, vidiš to, kad su presle, ja te pitaju za knjigu, ti si izbacio, tako ćeš sa detetom. Tako je. Da, ali jel tebi u glavi bilo, jel ti prolazilo kroz glavu, ja u stvari nikad više ništa neću napisati ili si znala da ćeš još nešto? Pa nisam mislila da nije. Stvarno sam mislila zato što ja
nekako osjećala sam, kao čemu se ja najbolje se osjećam u pisanju. Ako je taj prvi roman dobro prošao, koji ja stvarno nisam stigla u tom trenutku dugo da radim, ne može da se poredi, na primjer, s ovim romanom, onda je možda kao ja stvarno nešto tu ima dobro. Tako sam se nekako osjećala i onda sam, ono što Radmila kaže da je znala će završiti na televiziji, samo nije znala zašto će biti na televiziji, tako sam se ja nekako osjećala, ja ću nešto ponovo napisati, sad šta će to biti ne znam. I onda sam, u stvari, stalno sam se trudila tad kad sam počela to da pišem kao ajde, moram. Jer ja sam dugo mislila da mora se piše na inspiraciju, da ne može drugačije da se piše i onda sam ja kao čekala kao... Kad će muze da te pohode. Tako je, bukvalno sam čekala i onda nekako posle, u stvari, kad mi je brat od mog muža se preselio na Island i onda sad kada mi je to pričao, kad je to mrak, taj dug period, i ja sam pomislila sam kao, tako je meni nekako, kao ja sam čekala tu inspiraciju i sad nje nema, prođe, nikako da svane. I u stvari meni je Nedeljnik pomogao da ja naučim da pišem bez inspiracije. To je zapravo te ubacio te u mašinu, tako je. To je toliko dobra stvar. Sedi i piši, jeste. Ja sam mislila kao, umetnost, to mora da se radi kad si ti potpuno tako otvoren, inspirisan i tako dalje. To je česta iluzija. Ja ako sad kao radim kao to sebe disciplinujem, to onda neće biti dobro. I onda sam u stvari, kao pisala sam kad stignem i kad sam stvari počela da pišem Nedeljnik, ja sam tad ponovo sela da pišem knjigu. Dobila si kondiciju zapravo. Dobila sam kondiciju. A druga stvar, mnogo je teško pisati bez nekog roka, nekog ko ti je na glavi. Ja sam najproduktivnija bila u stvari kad sam ja se s vama videla i kad ste vi meni postali komentare. To mi je bilo, ja sam onda mogla da radim, mogla sam noću da radim cijele noći da ne spavam, mislim. Ali pre toga ovako kad sam potpuno slobodna, to je meni bilo teško. Jel te mnogo njih odbilo pre nego što došla kod nas ili smo ti bili prvi izbor? Vi ste mi bili prvi izbor. Bili ste mi prvi izbor, tako da znam da je dobro za biografiju. Znam da to svima govoriš, ali... Ne, znam da je dobro za biografiju kao da bude, ali ne znam da se ti sećaš, ali kad si me pozvao da mi kažeš da hoćeš da se vidimo, ti si rekao zdravo, ja sam rekla pevc. Jer sam zapamtila glas, čekala sam poziv. Dala sam ti rok 10 dana, šalim se, ali da, nekako sam, mislim, nije to očekivanje kao ja sam bila toliko sigurna u sebe, nego ne znam, nekako sam to toliko želela da sam, tako da... To je To je da sve nekako ispalo lepo, znači kad sam dobio tvoj rukopis i kada sam ga otvorio i to je onaj lep moment kad vidiš da u nečemu ima stvarno nešto, znači kao da je to. Naravno, treba srediti, raditi na tome i to je ono što je super što si ti bila otvorena za to. Znači, to je uvek u interesu pisca kao izdavača da izađe što bolje knjiga i slatko da kad se rekla pa ispalo je debela knjiga, kako smo izbacili stvari. Pa ja mislim da je zapravo to je ispalo super jer ti si napisala dosta toga i kad ima dosta toga može da se izbaci višak i zapravo da ostane ona srž i esencija. Mislim da smo u tome uspeli zajedno. Tako da je na kraju konačni proizvod ispao baš ono kako treba da ispadne. Sad, kako se ti osjećala tad? Znači kada ti kažem ok, ajde radimo na knjizi i sve ostalo, jel tad kreće ozbiljna frka zapravo ili... Po mom slučaju ozbiljno uzbuđenje. Zato što nekako to mi je onaj trenutak kao, ne znam, uvek mi je pisanje nekako i sad to postajanje knjigom, uvek mi je u glavi to ono kad je Pinokio od drveta postao pravi dečak. Tako mi je nekako, ti si meni u tom trenutku rekao ovo će biti pravi dečak, kao neće više biti od drveta. Tako sam se nekako osjećala. I meni je kad sam čitala sad te vaše komentare, to mi je nekako stvarno... kao moja knjiga je dobila priliku sad, moj rukopis, u stvari još uvijek knjiga je dobio priliku da to stvarno postane, da to zapravo neko čita i da to izađe. A i taj feedback je mnogo važan, to nažalost većina ljudi koji pišu jednostavno nemaju od koga da dobiju i onda im to fali vrlo često da nekom pažljivo pročita to. Čak i običan čitalac ne mora da bude profesionalac pa da im kaže ovo ti valja, ovo ti ne valja, ovo je višak ili ne znam šta. Makar na nivou neke impresije. I mislim da je to, mislim da svakome, najvećim svetskim piscima treba urednik. A kamoli ljudima koji su ipak početnici, znaš. I ti vjerojatno kad si pročitala komentare, pa ti je bilo jasno zašto su tu i... Pa prva reakcija je kao, ja mislim da se ja ni sa čim ne slažem, to sam pomislila. I onda sam samo zatvorila i kao, dobro, čekaj polako. Ja sam opet otvorila i samo odjednom, mislim da sam ti spomenula, odjednom ja shvatam da je sve to, mislim da se stvarno
99% stvari se slažem i to je u stvari toliko dobro zato što ti nekako na to gledaš, ja mislim ono kao sada neko meni kaže šta ja treba radim sa svojim detetom, ja znam najbolje što ću radim sa svojim detetom, a onda u stvari čekaj, ipak ima ovde dobrih savjeta, ipak ima tuđeg iskustva, ima svega, znači nisi džabe škola radili ili ne znam. I sad mi je stvarno i mnogo me interesantno, jer te uvek slušam to kao, mnogo sam slušala te razgovore s piscima i s pisateljicama i uvek je bilo to kao svi se kunu izdavača i zahvaljuju izdavačima i tako dalje. I onda nekako kad sam, to izdavačim urednicima, i onda nekako kad sam imala priliku da to iskusim, stvarno sam shvatila, stvarno jeste istina i kako je u stvari lepo što nekako neko ti... Ta razlika između onoga i ovoga sada, ono je pre bilo dobro, ovo je odlično. I zato kako je bilo šteta da je ono izašlo u onakoj verziji. Znaš, kao onda bi nekako delovala kao propuštena šansa da se napravi nešto kako treba. To je ono što stvarno gledamo da radimo i sa piscima s kojima radimo i onima koji imaju 3-4 knjige i onima koji su debitantni. Prosto mi smo tu da zajedno dođemo do ovoga. I bilo mi super kako si imala stvarno ozbiljnu odjek pre nego što je knjiga izašla kad smo krenuli da te najavljujemo. I sad znaš, ja stvarno znaš kao razlika na generacijama i to, ja sad ne mogu baš da znam tvoje krugove i ostalo, međutim, toliko jedna talas podrške, jedva čekanja, oduševljenja je bio, te to iznenadilo? Pa jeste, mislim, nekako je... Mnogo je lepo, mislim, stvarno je lepo zato što toliko dugo taj rukopis živi u tebi zaključan, to niko ne vidi. Ti kao usput neko kad te pita šta reći, pa ti malo kažeš da pišeš roman, ali to niko ne shvata ozbiljno, jer mislim, kakav roman. Da. Ali i onda nekako kad ljudi tako reaguju, stvarno se osjetiš onako, ne znam, kao sve bi da ih obgrliš, toliko se lepo osjećaš. I stvarno jeste, i mnogo je važno ta podrška i ja stalno govorim da je mnogo važno da nekako, da stvarno... Da kažeš to, na primjer, recimo meni je mnogo značilo, vaša lektorka je meni napisala da je uživala radeći na mojim rukopisu i ona uopšte nije morala to da kaže, ali meni je to toliko značilo i mislim da nekako ljudi ne shvataju ponekad koliko nama kao, ili ne moramo ni budemo ni mladi, nego prosto smo novi u nečemu, koliko nam znači da se stvarno kaže ta neka pohvala, mislim, isto ko što nekad, mislim, ja sam stvarno više za hvaljenje deteta nego za kritike, i nekako onda kad su tako ljudi reagovali, onda sam se osjetila onako sve ovo imala smisla nekako. Kako god sad dalje da ispadne, ljudi su me nekako dočekali lepo i to je stvarno nekako, meni je to u glavi ono kao kad se muzičar baci u publiku i sad kao će da se rašire, će da ga dočekaju, pa kao dočekali su me, pa sad šta će dalje biti, ali... Nose me rukama, da. Jeste, bila je super reakcija i bilo je tako divno, i sad kad imamo tu svim ludilom oko mreža, ima nekih lepih stvari, to su ti neki feedbackovi koji dobiješ jako brzo. Naravno, knjiga se ljudima sad polako useljava, pa dok stignu da je čitaju, pa ono. I Duzan ti rekao, nemoj da očekuješ neke masovne reakcije odmah. Dakle, ovo je roman i ovo nije kratak roman. Dakle, ovo je roman koji ljudi moraju posvetiti neko vreme da pročitaju. Iako se knjiga lako čita i lepa je za čitanje, ona je ipak zahtevna. I moramo dati ljudima vremena. Ali prve neke reakcije su pozitivne u smislu da oni koji te znaju su srećni što si objavila i veruju da je dobro, a evo sad je počelo, o tome je bilo isto zabavno poslednjih par dana, kako je knjiga stigla i u ruke ovih devojaka, bukstagramirki, ove koje vole da čitaju knjige, s kojima imamo i neku saradnju, kojim pošaljemo knjigu bez obaveze, nek pišu šta žele. Jedan put su počela da kače na storije i kao, stigla mi ova knjiga, kao vidim temu, ostavila sam sve što čitam ili uzela sam da čitam i uhvatila me i kao već 50 strana ne mogu da prestanem, kao ostavila sam sve ostalo. A sad sam shvatio da, pazi, ta tema ženskog prijateljstva, to je u neku ruku, kako kažemo, klizavi teren, ali je zapravo marketinški zahval. Znaš, nisam dok razmišljao o tome, ali zapravo jeste. A jel si imala frku tipa ono da će biti sad tu poređenje, tipa ne znam, postoji Elena Ferrante, pa kao Lana Bastašić. Videla sam da je napisala neka žena komentar. Da to podsjeća na to. Kao sinopsis podsjeća, kao žensko prijateljstvo, sinopsis podsjeća na Lanu i na Elenu Ferrante. Ja sam teo da, nisam uzeo se odgovaranje, ja sam teo da napišem još 20 romana koji takođe obrađuju tu temu, pa da odem u filmove i ne znam šta. Prosto to je jedna od onih velikih tema. Naravno, ali to je dokaz u stvari koliko možda kao kod nas ljudi mislim, nema dovoljno te teme ili ljudi ne čitaju, znaju sad za njih par. I onda je to sad kao odjednom
mislim ti sad za svaku stvar možda kažeš da to podsjeća i da navedeš pisce i to je meni toliko zapravo bio smešan taj komentar. Jeste. To je s jedne strane... Mislim, ali nije to bio zlonamiran. Naravno. Napisalo je kao, želim da pročitam, daću šansu, sve okej, nego kao ljudi, to je prva reakcija, ovo mi je kao poznato. Pa mislim da, kao ti poznato iz života, imaš prijateljicu, mislim. Ali jesi ti razmišljala o tome kako je to zapravo nešto što će u stvari da trigiruje mnoge žene i devojke? Da podsjeća na drugi pisce ili ta tema? Ne, baš ta tema. Pa mislim da jesam, zato što već sad neko vreme pričam, pošto je meni prvo baš bilo teško kad me neko pita o čemu je knjiga, meni nekako sad, kao da me neko pita kakvo je moje dete, mislim, mogu navedem 300 stvari o mom detetu, tako mi je nekako za knjigu, ali naravno uvijek se spomene da je to prijateljstvo, koji ima svoj početak i svoj kraj i počinje, završava se, pa opet počinje. I nekako koliko je ženama, koliko su mnogi od njih su mi rekli kao i krenuo mi pričaju o svom nekom prijateljstvu koje je dugo trajalo, pa se eventualno završilo ili još uvek traje na silu ili možda zapravo nije, možda zapravo jedno sjajno prijateljstvo i dalje. I onda sam nekako shvatila da to svima nekako, mislim, treba im, pošto svi volimo da se naravno poistovetimo sa nečim ili da čujemo drugo iskustvo. I baš mi je jedna prijateljica rekla mi je da je išla 3 puta, dolazila u buku tamo u bulevaru, da pita da li je knjiga izašla, zato što je ona sad skoro izašla iz nekog prijateljstva i ona sad ne može dočeka da ovo čita. Tako da mi je to bilo mnogo interesantno. S druge strane, uvek je to je sad taj kliz za teren, to žensko prijateljstvo, zato što naravno da je to muško prijateljstvo, to onda nije problem da čitaju i muškarci i žene, ali kao žensko prijateljstvo. Ja sam zapravo imala prijateljicu, pošto je moja prva knjiga o 2 brata, i onda meni ta jedna prijateljica zamerala što ja kao žensko bi trebalo da pišem samo ženskim likovima i priči, jer toliko već postoji muških knjiga i muških prijateljstva. Znam, ta vrsta ograničavanja je besmislena. Naravno, meni je to tad bilo nešto, lakše mi je bilo se distanciram verovatno od svog života da tako napišem, a sad mi je baš trebalo da bude slično u mom iskustvu. Ali imala sam sad situaciju da je mom mužu rekao kolega, super da moja žena pročita, moja devojka da pročita pa da mi prepriča. I on kaže, a što ti ne pročitaš? Pa kao to je žensko prijateljstvo, kao mislim. Joj, to ti je onaj, kako bi rekao, ima ona divna pesma Olje Savičević, ne čitaš žene. Da, odlično, ti si to u nekom tekstu. To je genijalno, jeste, i to je genijalno potpuno, i to preporučujem svim muškarcima da pročitaju tu pesmu, da ih malo išamara. Mislim, od uvek žene čitaju muški kanon i kao stvarno je vreme da se malo pasuljimo i da shvatimo da se stvari menjaju i da treba da čitamo žensko iskustvo i da nam, osim što ćemo uživati u vrhunskoj književnosti, ćemo možda nešto i da naučimo ženama, ne bi bilo loše da počnemo da učimo konačno. A da li bar meni je, osim naravno te teme koje kao, možemo da je navedemo kao glavnu, meni je recimo u ovoj knjizi jedna od glavnih tema zapravo ta relativnost i nepouzdanost naših sećanja. I kako ti sad gledaš na to? Znaš, ovdje si to jako dobro dočarala, to koliko je to sve relativno i koliko je to sve, mi smo jedna kamera, a ova druga kamera snima potpuno neki drugi ugao i sve izgleda mnogo drugačije iz tog ugla. A opet ti si kroz tu glavnu junakinju koja priča priču, pokušala nekako da ispričaš priču i mislim dosta dobro uspela, da opet mi nekako shvatimo da je taj pripovedač nepouzdan, znaš, i da u toj nepouzdanosti mi zapravo dođemo i do možda i prave istine, a svako možda ima svoju istinu. Kako si se s tim nosila? Pa zato što se meni mnogo često dešavalo da kad pričamo o nečemu iz djetinjstva, da neko ko je prisustvovao tome, recimo moja sestra mi kaže to se uopšte nije tako dogodilo. I onda meni to sad bilo kao, jeste kad se ja tako sećam, kako može da ne bude tako ako se ja tako sećam. Meni se tako dogodilo. Da, ili na primjer sad ja opisujem mamu iz tih dana i sad ja se na primjer sećam da ona bila najbolja mama, ali je bila na primjer jako stroga oko škole i on je tu kad pričam on kaže, ma kakvi ja stroga, ja uopšte nisam bila stroga. I tako za mnoge stvari i onda u stvari mi je to bila užasno zanimljiva tema koja opet ja nikad nisam, kao kad sam cela pišem, nikad ne razmišljam o napred o temi, nego to na kraju kad to nešto završim se, nešto izađe na površinu, ali to nekako koliko su sećanja relativno i koliko stvarno ti i ja, ako smo nešto doživjeli zajedno, to su potpuno različite stvari. To smo utkali neke svoje perspektive. Tako je, i ti ja ćemo potpuno nešto drugo da zapamtimo, ne znam, evo sad s ovog snimanja podcasta će tebi ostati jedno, meni drugo. I to mi je... Foteljima ima različiti pogled na početku. Ti gledaš u mene, ja u tebe. To je već ogromna razlika. Naravno.
I isto naravno koliko zavisi od toga iz koje sredine mi dolazimo, šta smo mi proživljavali u tom trenutku, koja su neka naša shvatanja, u kakvom prostoru smo se mi razvijali, to se zavisi od toga kako ćemo mi nešto doživjeti i to mi je mnogo interesantno zato što mislim da nekako je potrebno ta svest da bismo mi bolje razumeli i druge, ali mislim i sebe, jer nekako različiti smo i onda je mnogo važno u stvari kad misliš o tim sećanjima, mislim da je mnogo interesantno kad čuješ te neke različite priče iz tog događaja, koliko u stvari shvatiš, koliko mislim ta percepcija toga stvarno, i meni je to pomoglo da razumem u stvari svoje prijatelje, da razumem sebe, i onda sam se stvarno mi je bilo nekako važno u knjizi kad sam osjetila to što ti kažeš da je u stvari glavni lik, da je Savina nepouzdani pripovedač, ali ti nju ne kriviš, mislim, nadam se da je ne kriviš zbog toga. Ne, mislim da bi bilo, onda možda skriviš sebe isto za sve svoje. Meni to se par puta dogodilo da recimo odem kod nekih prijatelja i da oni izvuku neke fotografije koje ja nikada nisam vidio. Sa neke žurke od pre 20-30 godina je fotku i među vremenom našao film, razvio je to stajalo, nikad zapravo nismo to zajedno pogledali. Ja se niti žurke ne znam. Znači, nemam pojma da sam bio tamo. Kaže, pa to je bilo tad moj rođendan, to ne postoji u mojoj memoriji. Pritom, mislim, delo je da se jako dobro provodim na tim fotografijama. Odeća na meni, ja se ne sjećam tih stvari. Znaš, frizure, prvo sam bio, ko je ovo? Kaže, pa to si ti. I kao, znaš, to je strašno kako ti odjedanput ili te pukne pa počneš da se sećaš zbog te fotografije, ili ostaneš u onom čudu, ali ja se i dalje ničega ovog ne sećam. I onda pomislim, bože, čega se ja sve ne sećam u svom životu i kako li pamtim zapravo, koliko pouzdano ja pamtim ono što je zaista bilo. I sad kad pričam sa mojom majkom o nekim stvarima, isto od djetinjstva što kažeš, znaš, ona me koriguje me ili dopunjava, jer kao moje sećanje na nešto kad sam imao 6, 7, 8 godina, to je totalno nepouzdano. To su više moje detinje impresije, gde su i radosti i strahovi, sve zajedno, jer kad si mali, sve to veliko jako, ti si znaš ko, kad odeš nazad da vidiš kući iz detinjstva, ona mala, a tebi izgledalo ogromno. Jeste, sve je prevelično. Jeste, tako je sve izgledalo i onda sam shvatio da to je zapravo sve nepoznano, da uopšte ne treba to posmatrati na način da to mora biti 100% tačno. To je neka tvoja impresija, nešto što je ostavilo trag od tebi. To je naše, da. E sad, jel ti frka od recepcije knjige, jel ti frka kad krenu da komentarišu, da pišu, da analiziraju, vjerojatno ćeš se iznenađivati, znaš čime? Ti imaš ljudi otkrivati u tvojoj knjizi stvari koje ti čak nisi svesna, oni će ili čitavati neke stvari ili će prosto otkrivati neke nijanse koji tebi uopšte nisu bili u prvom planu kad si pisala. Kako se s tim nosiš? Pa to me se baš radujem, zato što mi je interesantno, mi je nekako, kao kad mi neko kaže nešto u vezi mene što ja možda nisam isprava videla, naravno mislim sigurno da mi neke stvari neće prijeti. Sad sam skoro videla da je neka spisateljica rekla kao, ne znam, kad izađe neki loš komentar, on kaže, ali na sreću kao ja sad već imam debelu kožu. I onda sam pomislila, jel ja imam debelu kožu? Vidjet ćemo sad kad krenu komentari. Tako je, da. Mislim, s jedne strane, ne želim ni da me oni pozitivni, da se sad previše nekako mislim o tome, ne želim da, ne znam, ne bih volala da sad previše vremena provodim misleći o tome, jer želim, mislim, i dalje da pišem, želim da budem prisutna u svom ovom svakodnevnom životu. A s druge strane, te kritike nekako mislim da ne znam, mislim da moram da se nekako naviknem na to i da jeste mislim, ja sam kao, razmišljala sam kao uvijek zašto ja kao volim Salingera, zato što je nekako sve njegove knjige su o tim ljudima koji previše osjećaju u svetu koji premalo osjeća i onda ja sam, mislim, apsolutno ta osoba i onda iz te strane me plaši kao da li će sad, kako jedna žena, jedna homeopatkinja za mene rekla kao ja sam emotivno propustljiva. Kao da li će sad previše da mi sad te stvari ulaze, ali s druge strane nekako ja sam se već, ja mislim, dosta ogolila u toj knjizi i suočila sam se s nekim stvarima koje nekako su zahtevale neku hrabrost i onda s te strane mislim da sam nekako spremna, osjećam se spremno, pa sad kao... Dolaze stvari kad treba da dođe. Da. Još volaj da nastaviš da pišeš, sad nešto, to zvuči zastrašujuće za svakog izdavača, tek što je objavio knjigu, a on već piše, ona već piše, ali mislim da si se zapravo sad lepo zalufala i da ti zapravo to tako krenula je zapravo i ova priča oko rada na samom rukopisu je sigurno bila dragocena za tebe, jer kao tu ukazano ti na razne neke stvari koje možda sama ne bi videla, osvestiš ih prosto kroz to, jel sad ideja da se nastavi s pisanjem, uz sve ostalo što radiš? Da, krenula sam već da pišem dalje.
Mislim da je bukvalno to što kažeš, mislim da je dobro da sad iskoristim taj talas, možda čak i je dobro što sam pre komentara krenula nekako, jer mislim da ne treba to ni pozitivni ni negativni da utiču na dalje pisanje. Voziš, da. Ali nekako da, osjećam se, mislim, hrabro da nastavim dalje, tako da kažem. Pa sad, mislim, polako. To ima ono, znaš, to je rekla i Radmila Petrović, kaže, pitanje da li bi napisala ovu knjigu sada, da ova prošla ipak nije imala toliko lepih komentara, da toliko ljudi nije podržalo. Jer kao, ma koliko ti verovao u sebe, ipak ti treba taj spolj. Na kraju dana ti tu knjigu pišeš da neko pročita. Apsolutno. Znaš, jeste ona, mislim, ja verujem da je ova knjiga imala i terapeutsko svojstvo za tebe, je li tako? Pa ja sam baš sam kao sećam se kad sam rekla kao to nekome da mi je toliko sad značilo što sam ja tu knjigu napisala, da u nekom trutku pre nego što smo mi uopšte stupili u kontakt, da sam nekako rekla sad i da ne izađe, meni je ovo mnogo dobrog donelo, a onda naravno u nekom trenutku pomisliš kao, ali volala bi, mislim, samo taj komentar kao značila mi je ta knjiga, to je već nekako, da ne pričam sad o tom književnom, umetničkom, tako da je to nekako, mislim, posebno što sam ja sam počela da čitam, da pišem mnogo pre nego što sam čitala, ja uopšte nisam počela rano da čitam, mislim, to je... To isto vidiš zanimljivo. To je, da, zato što, i sećam se nakon te prve knjige sam gostovala nešto na televiziji i meni sad ta žena dok smo ovako još pre nego što smo uključili kamere i ona me pitala kao kad si ti počela da čitaš, kao jesi čitala ono već sa 6 ili, ja kao pa ne, ja uopšte nisam zapravo volala da čitam, ja sam bila hiperaktivno dete, meni je to mnogo bilo teško da ja sednem i sad kao čitam, kao ja sam dosta kasnije počela čitam i ona meni kao, dobro, to sad kad budemo snimali neću te pitati, nemoj to da kažeš. I meni je to bilo, tako dugo mi je to bilo strašno, kao, čekaj, ja uopšte imam pravo. To nije društveno prihvatljivo. Da, zato što uvek sam slušala to naš kao pisateljice, od ranih dana gutaju knjige. Stalno sam slušala tu reč gutati. Pa ne moraš, ti moraš i da živiš pa da to pretočiš. Naravno, ja sam se onda stalno pitala kako ja da počnem da gutam knjige, kako se to radi, da li treba nečeg da se lišim da bi počela gutam knjige ili šta je u pitanju. I onda u stvari sam se stalno osjećala to kao ja nemam pravo da pišem, zato što ja nisam opsednuta knjigama, meni knjige nisu neki beg, meni i tako dalje. I onda u stvari, to kad sam bila klinka, pošto sam bila izbačena iz vrtića, totalno sam bila hiperaktivna. Kako si uspela da izbačena iz vrtića? Zato što ja nisam mogla da budem mirna i nisam mogla da se smirim, znači ja sam stalno to bila na 6 mesta i sad kako vaspitačice moraju brinu o većem broju dece, 2 vaspitačice na 20, koliko ih njima ne znam više, ali i onda ja od te hiperaktivnosti i nemirnosti, ja sam stalno ili sam jurcala ili sam grizla decu koja su bila bezobrazna. I onda su oni uvek govorili mojim roditeljima kao ne, dobra, ali nemoguća. I to je uvek bilo, moja mama je govorila kao ja u isto vreme pravim probleme na 3 mesta. To je bilo kao, i onda su na kraju rekli da oni misle kao da bi bolje bilo da me ispišu, jer oni prosto ne mogu da se bave sa mnom. I onda je kasnije u školi u 2. razredu je učiteljica rekla mami da ja imam kao ADHD, da ona misli da imam ADHD, u tom trenutku ja mislim mama nije ni znala šta je ADHD. I onda me ona odvela na nešto gde su joj preporučili kod neke psihoterapeutke i ona meni dala tu nešto da ja crtam, nešto me izanalizirala. I onda ona izašla i ja se tako dobro sećam tog tragičnog glasa gde ona kao da treba da kaže da imam neku tešku izlečivu bolest i ona je rekla vaše dete ipak ima ADHD. Da objasnila šta je to. I mama se pažljivo slušala dok ova nije predložila neke lekove i mama me tu ščepala napolje, izvela iz ordinacije i umjesto toga me, hvala Bogu, upisala me u neku školicu crtanja, Primart, mislim da i dalje postoji. I paralelno sam krenula u sport i meni je to u stvari bio spas. I ja sam nekako tu u stvari naučila da tu svoju energiju i to sve usmerim ka nečemu i onda kasnije sam tako nekako i krenula da čitam, jer ja pre toga stvarno nisam mogla da ja sad sedim, ja sam stalno bila napolje, ja sam se stalno igrala. Tako da, ali eto, dugo sam mislila da moram da krijem da ja nisam počela rano da čitam. A gde je tu dramaturgija? Kako to nalaziš sponu između ovog pisanja proze i recimo pisanja za film ili za seriju, što isto je neka stvar koja čini mi se da imaš, da te vuče u tom pravcu? Pa meni privlači vizualizacija, meni nekako uvek ostalo to u glavi, meni su mnogo neki crtani filmovi, na primjer, ostali to kao Alisa, eto Pinokio, razni neki crtani filmovi su mi baš nekako pomogli da ja neke svoje probleme vizualizujem, da ja mogu da zamislim sad to kao je to Alisa, što se često tu kroz knjigu provlači, probija glavom krov i tako dalje, i onda mi je bilo jako privlačno da u stvari nešto što ja napišem sad postane zapravo ekranizovano i onda u stvari kad sam taj prvi scenariju napisala tada u 4. godini fakulteta i kad je to postao film, meni je to bilo strašno zanimljivo da ja sad mogu u stvari da vidim kako neko izgovara. I u stvari mi je značilo jer neke dijaloge koje sam napisala su bili katastrofa kad se čitaju totalno i onda sam to morala prilagođavam na tim glumačkim probama.
Ali meni je to bilo užasno izazovno i zanimljivo. I sad nisam sigurna koja bi tačno spona bila, mislim, verovatno, jer to je, mislim, sve je to pisanje i sve je to nekako, sve su to neki likovi, samo što ovde su to dođu glumci, a ovde to ostane u knjizi. Da, ali način pisanja, recimo, ovde se vidi se dramatuška potkovanost, recimo kao što se vidi i kod ovih tvojih kolega i koleginica, kod Filipa, kod Nađe. Dakle, vaši dijalozi su bolji nego u prosečnoj srpskoj književnosti, gde su uglavnom ti dijalozi najslabija tačka. Deluju veštački, deluju artificijalno, deluju nategnuto, niko tako ne govori. Dok tvoje junakinje govore realnim jezikom. I to zaista, meni je to bilo potpuno lepo. To mi je leglo fantastično. I to umeće da se kroz neki dijalog saopšte mnoge stvari. Ali ne na onaj glup način, kao što vole našim serijama da kažu da ja sad pričam s tom i onda ispričam pola tvog života da bi publika čula, to izluđuje. Ili pričaju telefonom pa sve odgovore što će... Sve, da. Ako, čekaj, ne, ovo mi je super, zašto ovde se zapravo roman ozbiljno se pomera kroz te razgovore, kroz njihove dijaloge. Tu se strašno vidi dinamika odnosa i promjena snaga i sve ostalo. To si sve uspela kroz dijaloge i mislim da je to zapravo i do škole. Verovatno, mislim te glumačke probe, te glumačke probe su stvarno korisna stvar. Ja nekad i sad kad pišem, ja onda taj dijalog čitam naglas ili nekad, na primjer, kažem nekome, na primjer, neki od tih dijaloga sam baš, koji su mi bili onako suviše laki, neki dijalozi su mi bili suviše laki za pisanje, onda sam sumnjala u njih i onda sam, na primjer, čitala s nekim i tačno sam videla gde nešto bi onako bi mi bilo baš nekako naporno da izgovorim i onda sam razumela pa ovako ne bi niko nikad rekao. I isto kao što, ne znam, kad je neka specifična situacija gde neki lik nešto objašnjava, mi je bilo, uvek sam to čitala naglas, u stvari mnogo mi to znači, da stvarno to nekako oživim, jer mislim da ovako kad to kao sediš i pišeš u svom mraku, da mnoge stvari mnogo dobro zvuče, u stvari nisu stvarne. Jer kako god da se ja trudim da ja sad kad sam negdje, ja slušam kako ljudi pričaju, mislim kad ti sedneš da pišeš, ti nekako sebi daš tu neku preveliku moć i misliš da ti svašta znaš, a u stvari mislim... Jer će se prepoznati neki prijatelji i porodice ili neko u knjizi? Pa mislim da će biti onako, znaš kao, ovo ja radim ili ovo sam ja i onda na sljedećoj stranici, ovo više nisam ja. Mislim da će tako nekako biti. Dobro, da nisi preslikavala život, da si uzimala detalje. Iz delova je, stvarno ima puno nekih delova koje su se ili meni dogodile ili sam ja čula su se nekom dogodile ili neki ljudi koji su prošli kroz moj život, ali ne može da se povuče linija od početka do kraja. Mama, tata, partner, kako oni reaguju na ovu knjigu? Pa, mama je, mislim, tako je mene stvarno uvukla u pisanje, mama i Selinger, zajedno pod ruku, tako da ona, mislim, i ona i moj partner su čitali zajedno, su čitali neku baš davnu ruku i obično, mislim, mama i ja smo uvijek jedno druge tako lektorisale stvari, ali na primjer ona za ovo rekla kao ja nisam sad za ovo je baš onako kao, mislim da bi trebala da nađeš nekoga s kim ćeš na ovome raditi. A partner uvijek ima neke smešne komentare, na primjer, recimo je napisao jednom, dok je čitao, mi je napisao zašto svi tvoji likovi jedu kao da su iz Miyazakijevog filma, ono kao, otprilike ovako trpaju hranu u usta. Ja kao sam sjela, kao stvarno jeste tako i mislim to je ostalo u knjizi jer je meni to nekako bilo kao očigledno, imam ja tu neki razlog zašto tako jedu. Ali zanimljivo je sad, pošto on je baš sad rekao, kad me pitao koliko se promijenila knjiga od kad su oni čitali pre sad već 2 godine, ja sam rekla mnogo. I onda je on sad rekao, ok, ovo je sad sljedeći roman koji ja čitam i nekako stvarno je i mama isto prvi put, mislim da će sad da nekako pročitaju tu knjigu kao da, mislim ne znam koliko će moći da se odvoje naravno od onog što znaju već, a tata nekako isto reagovao kao i za bebu, mislim on to nekako, ja mislim, nije, ali ne kao, samo nije bilo to da sam ja beba, nego bilo kao stvarno sad izlazi, kad sam mi donela kući, on je onako gledao, okretao, onako, samo što nije stavio ono krug što se okreće pa da gleda iz svih uglova, totalno mu je to bilo kao... to dobro. Da, a nekako, mislim da prijatelji su već u nekom trenutku mislili da se to nikad neće da je to nešto kao što ja sad pričam da ja radim, jer sam već jako dugo, mislim to kao, kad me pitaju, pa da, nekako kao, završavam je, evo završavam je, mislim, da, samo što nije, da, tako da... Pa divno je to sve. A šta ti čitaš, gledaš i slušaš? Pa, htjela sam se šalim i da kažem, ja nisam očekivala to pitanje, znam koliko te to iznervira. Postavljam ga tek 105. put, razumiješ, tako da... Htjela sam,
Da, sad trenutno gledam ponovo Marriage Story od Noe Bambacha, dok iščekujem Jarmušov novi film, zato što ja mnogo volim taj film, ne znam da li si ga gledao to je nekada. Sa ovim Adamom Driverom. To sam propustio, ali sam čuo da je dobar film. Da, meni se, jako mi se dopada koliko su nekako stvarno taj odnos izanalizirali i raščlanili i to sve, a meni je uvek ta tema mnogo zanimljiva i istovremeno strašno to, ta ideja da se neko toliko voli i da onda može da se potpuno raziđe i zanimljivo mi je u stvari sad jer ga gledam već 5. put kako sad kad sam kao mama i sad naravno i moj odnos sa partnerom se menja u tom novoj situaciji. Mnogo mi je zanimljivo koliko drugačije gledam taj film i ja se uvijek trudim da recimo ne znam neke knjige čitam na 2 godine i stvarno su mi svaki put potpuno nove knjige. Što ti više nisi isti čitalac. Tako je i tako da sad sam ga ponovo gledala. Isto tako sam sad čitam Elizabeth Strout također ponovo. Mislim, ja ne znam da su to neke godine kad kreneš da čitaš iste pisce ili to je samo Stigo nam je prevod upravo ove sledeće što ćemo objaviti. Sve mi ispričaj kako je preveo i Milajić naslov, tako to izlazi na proleće. I to je super knjiga, mislim da će ti se jako dobro. Super, sam sad taman prestala da čitam na engleskom jer sam shvatila da mi nije dobro za pisanje. Jer sam u nekom trenutku čak tražila Veljko da bi ja mogla kao velike priče pišem na engleskom i onda on rekao nemoj to da radiš. Tako da sam sad stvarno trudim da ne čitam ništa na engleskom. Neko vreme, ali sam sad počela sam čitam ovo Čudno cveće od Donala. On je irski pisac, mislim nisam znala pre ništa o njemu, ali zanimljiva je knjiga. I zapravo sam pročitala Betty Blue sad jer ja nikad nisam čitala tu knjigu, gledala sam film. Svi smo nekako ostali na tom filmu i meni je bilo šokantno kad sam shvatio da knjiga nikad nije postala na srpskom. Nikad nije postala. Nikad i onda sam kao uzeo i kao da objavimo i čak i lepo prošla, ima publike za nju, da. Mislim, toliko sam uživala u njoj, u tom njegovom jeziku koji je toliko pitaki. Ali mislim da je i on negde veliki fan Salingera. Pa verujem. Ja sam čitao negde o tome i on je baš mislim, njega su poredili sa Filipom Rotom i sa tako raznim piscima, međutim, ima nečeg tu, tog lepog gubitničkog. Jeste, ja sam mislila da će mi knjiga biti previše teška, mislim, zbog svega, posebno kad znaš već sve zbog filma, ali toliko je on nekako, ne znam, stvarno ti nekako dati nešto zbog čega možeš stalno da nastavljaš dalje, koliko god je teško. Jako je teško, da. Jeste, a slušam trenutno nas troje, ja sam dala kućni cover band, toliko mi sad trenutno prijaju da je to neverovatno, stvarno su fenomenalni i uopšte, mislim, ceo koncept toga. Potpuno sumanut i odličan, da, je to dobro što su baš sa osveženja. Šta gledaš? Pa gledam gledaš šta čitaš, izvini još, da, to ste te pitam, da li si čitala nešto što te još posebno nadahnulo posljednjih mislim, stvarno nisam nešto sad, nisam nešto sad novo, stvarno se sad dosta vraćam, opet sam se sad vratila na Carvera i on mi je toliko značio za pisanje kolumni, da je to neverovatno, zato što ja, na primjer, mislim, ja sam često imala problem kako da počnem kolumnu, zato što je to nekako zeznut je format, što je tako kratko. Počne odmah, znači, tako je, to odmah ubaci u situaciju pa vidiš šta ćeš. I meni je to toliko bilo dobro, u stvari, nekako da se stvarno kao da se bacim u vatru i u stvari sam, mislim, sad mislim da treba da ga čitam na 3 meseca, jer toliko su mi neke dobre kolumne izašle dok sam ga čitala i onda kako sam opet prešla u nešto drugo, u roman, onda mi se desi da krenem da otegnem sad tu neku priču, onda kao prešla sam karaktere, ajde sad počni iz početka. I baš mi je to... Carver je tu, znači nestvaran. Nestvaran je, potpuno nestvaran. Šta si tu nađi u 5 strana? I tako nekako sećam se kad sam dala jednoj svojoj prijateljici koja je dosta mlađa, u stvari iz perioda kad ona sad ima godina koliko i ja kad nisam umela da čitam, sećam se kad sam je rekla za Salingera, mami kao, mama, ovdje se ništa ne dešava. I ona je sad u tom nekom periodu i kad sam je dala Carvera, i ona meni bukvalno rekla, ali kao, još nema nikakve poente, nijedna njegova priča, kao nema nikakve kao neki zaključak, on priča ni o čemu, kao kako on... I to je u stvari, mislim, i sad sve više cenim kad nekako treba da... Njegova svedenost i kao da je bukvalno svaku reč birao, da svaka reč ima mesto i nikakvog viška tu ne postoji. Koja god da čitaš, uglavnom možda nađeš neki višak i nešto bi ti krajcovala tu, jako njega nemam jednu reč da izbacim. I onda shvatim kako je to divno i kako je on bio svestan da je on čovjek za kratke priče i dobro poeziju, naravno. I meni je to bilo jedno od životnih otkrivenja kad sam krajem 80-ih uzeo neke 2 zbirke priča njegove i kao
čekaj, može ovako da se piše. Može ovako, da, nevjerovatno da može. Da, potpuno kao da ti je neko premotao, kao svome bacio 30 godina napred i kao potpuno mi izvuku iz ono što sam tad čitao, što je malo nezgodno, jer nakon toga ti mnogo teško se vratiš, znači šta god uzimaš, nekako ti je, šta vrgnjavio, šta, mislim, nema, daj, pređi Jeste, kao prave se pametni ili nekako se trude da im taj jezik bude to, ti sve vreme misliš kako piše, a u stvari kao čitaš Carvera, uopšte ne misliš kako on piše, nego misliš o toj priči, a onda naravno kad se posle odmetiš kao kako piše. Kako piše. Da, ali to nekako treba se dogodi posle, ne dok čitaš, mislim, i to je... Nije pojenta da ti meni impresioniraš svojim briljantnim stilom, nego da me uvučeš u tu priču i da ispričaš i onda posle treba stigne, kao neki post, ono, što bi rekli aftertaste. I meni je fenomenalno koliko mu stvarno veruje, mislim, naravno jeste pisao dosta stvari koje je doživeo stvarno, ali verovala sam mu za svaku stvar, ne znam, eto to pecanje, mislim, sigurno on stvarno pecao, ali toliko mu veruje za svaku stvar, da on stvarno zna kako se to nešto radi. Kao ja se sećam kad sam pisala, jer sam ja počela sam pišem od užasno loših pesama, koje su naravno morale da se rimuju, tako je bilo moje prvo pisanje, i kratke priče, svačije, neverovatno, i kratke priče, i sećam se da sam se nekako, da sam posle, nakon čitavam Carvera, kad sam se vratila u ono svoj stari folder, kao koliko sam se ja sam se usuđivala pišem u stvarima kao što ne znam kako se rade i nekako koliko stvarno je važno da ti znaš. Bilo da li je to neki zanat ili je to neka, šta god je u pitanju, koliko je to važno. Pa osjeti se kad je fake. Jeste, baš to osjeti. I zato to je uvijek i dobro i početi spisateljsku karijeru pisanjem baš o nekim možda i ličnim stvarima, jer to je teren u kome se najbolje snalaziš. Znači, i onda sad i uvijek i da je ono, posle ide kao sindrom drugog albuma, šta ćemo tu da napišemo. Tako da ne znam šta ti kažem, ovo je to što pišeš sad, pazi, znaš. Ali super je, pazi, postavila si sebi sad ozbiljne standarde, znaš, to više nije zezanje. Namjerno sam neka naglas, da sam krenula da pišem, jer onda nema kao 10 godina stara stvar. Ne, svi ova publika koja ovo sad sluša i gleda se u fazonu, ono, upisujemo, kao sledeće godine očekujemo ajnu knjigu. daću ono manu vremena da stvarno prohoda. Stvarno mu treba vremena, jer kad si recimo došla iz filmskog sveta, ti si u fazonu, izašao je film, svi su ga pogledali. Znaš, izađe serija na televiziji, svi smo izbinđovali, pričamo o tome sutra. I tema je 2 nedelje. Teška stvar kod knjige je što treba dočekati tu reakciju, ali lepa stvar je što je knjiga je ko neko dete koje si pustila u svet i malo pa te obraduje na neki način, ili te učini ponosnom, ili ti donese nešto lepo, znaš, i to je kod knjiga fenomenalno i to sam negde i video zapravo i kroz saradnju sa ovim nekim piscima, kao kako je nekad i čudno što kaže, sad će tebe neko će za 5 godina ovo da pročita i onda će da te pita za tu knjigu, ti će biti u fazonu, aman. Jeste, nekako ta zakasnila reakcija. Ja već pitam 5 od tada, više nisam u toj knjizi, ja sam neka 10. osoba sada, a s druge strane, toj osobi je to novo, ona je tek pročitala knjigu, ima strašnu potrebu da to podeli s tobom i to je onaj problem, to sam s Lanom pričala, znaš kao kada neko dođe i kaže, ja uhvati zeca, ne, razumiješ, kao ljudi, ali ja sam to kao napisala pre x godine, ja veze nemam više s tom osobom koja sam odrasla, sazrela i sve ostalo, ali neko dođe i kaže, ali ta knjiga je meni promenila život, ta knjiga je mene fascinirala i sad ti reci njoj, ne mogu stvarno, naravno da možeš da se vratiš u tu priču i to si ti. Jeste, knjiga nekako stvarno može da uradi nekad više nego što ti možeš da uradiš ako je pustiš. A s druge strane, meni je mnogo lepo stvari kad sam shvatila da, na primjer, za razliku od filma, nekako knjiga je jedino gde je taj čitavac sam sa nekako nije kao ona sad puna sala ili ne znam, nego stvarno si ti sam sa tim umetničkim delom, 1 na 1. Koliko je to intimno u stvari? Užasno intimno. To je zastrašujući intimno nekako. Ima osjećaj malo da te poznaje. Jeste. Znaš, to isto ljudi imaju taj moment s piscima, zapravo čini mi se da se ni sa kim, pa čak ni sa muzičarima, i muzičari su opet što kažeš to kolektivno iskustvo gledanja koncerte, ali s piscima kako možeš zapravo da osjetiš neku povezanost i kad dođeš, ne znam, ti ih upoznaš pa ti potpišu knjigu i to, ti sve imaš osjećaj da tu osobu zna. Jeste. I nekako ti si stvarno, ako si ostao do kraja, od početka do kraja, to što ti kažeš nije pesma za 3 minuta, nego si ostao do kraja, nekako osjećaš kao i da nekako ti taj pisac i duguje nešto, mislim, ti si stvarno se posvetio tom nečemu što on uradio, jer mislim nije lako pročitati knjigu u smislu, to nije nešto što ti kažeš, sedneš i kao gotovo. I onda, i mislim da je zato nekako strašno danas koliko lako to da googluješ pisca i da nekako dođeš do njega i ti imaš neku sliku dok čitaš ko je ta osoba i onda mislim da to često dosta opasno. Ta misterioznost je malo nestala, znaš, i to jednostavno kažem, neguj malo tu misteriju i odsutnost, nemoj da si baš dohvat ruke svakome, da nisi pikovaćeš sve. Jeste. Ali s druge strane, stvarno moram kažem da neki od najpoznatijih pisaca koji sam imao prilike da upoznam, to svetskih zvezda,
su bili zapravo ljudi koji su ubedljivo najviše cenili svoje čitaoce i kojima nije bilo teško da po 2 sata potpisuju knjigu i kad ja kažem pa dobro, si se umorio, hoćemo završamo, on kaže ovi ljudi su mi kupili stan i auto, kao, ja potpisujem do godi poslednje, kao ne ispoštujem, i to mi je, recimo, Tony Parsons rekao, ili Frederick Becbede, znači to su reakcije takvih zvezda bile, da kao do poslednjeg ćemo ostati da potpisujemo, zato što ja od tim ljudima dugujem svoj život, životni stil i sve što imam u životu. I to te tako osvesti, znaš, kao kako su ti ljudi zapravo svesni koliko je taj feedback ključan, jer ti na kraju dana i potpišeš za nekoga. Jeste. Nevjerovatno je, nevjerovatno. Mislim, ja već sad osjećam zahvalnost. Samo kad mi neko pošalje sliku, kao kupio sam knjigu, krenuo sam. To je nekako, mislim, stvarno je mnogo lepo. A sad će dolaziti, znaš, i kao i promocija, i potpisivanje, i druženje s čitocima, znaš, to su sve stvari koje će tek gde donose neke talase. To svećam te priče kad je Bela Tar, Satan Tango film snimio, i onda to nam je pričala profesorka i sad taj film traje nekoliko sati i onda kad je bila, ne znam je li to bila premijera tog filma, verovatno jeste, i sad oni su im rekli, pošto sad više ne znam, mislim da je 8 sati ili tako nešto traje film, i onda su im oni rekli kao uveče, ponesite ćebe, hranu, sve, jer to je sad stvarno traje, smestite se, i onda naravno mnogi nisu izdržali da pogledaju do kraja, ali oni koji su izdržali, on je ostao tu do kraja, onda im je svima zahvalio i ručno se rukovao sa njima, jer je stvarno to, mislim, to je nekako velika stvar da ti, a to je u stvari, mislim, pošto taj knjiga i jeste po romanu ovog mađarskog, on je u stvari sad dobio, uglavnom, i on je u stvari to stvarno celu knjigu, mislim, nije skraćivao. Scenu po scenu, da. Mislim, ali to je to, nekako ti stvarno osjećaš zahvalnost. Ja sam sigurna da ću prema svakom ko pročita tu knjigu osjećati, iako niko to ne radi da bi meni nešto učinio, ali ta osoba je ostala tu i to je... Ti si imala priču da ispričaš, a oni su želeli da pričaju do kraja. Mislim, saslušati nekoga danas je mnogo velika stvar. Dobiti da te neko sasluša, to je veliki luksus. Jeste. Stigli smo do kraja. Je li sve bilo okej? Sve je bilo super. Hvala ti puno. Hvala ti što si napisala u knjigu. Hvala ti što si nam je povjerila da objavimo. I hvala ti na ovom razgovoru. Hvala i vama što objavljujete mlade pisce i spisateljice. Samo malo i ustaću, odvešću te negde daleko. Prati moju senku, trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Trgni si, pusti da te vrtlog nosi. Sat neumoljivo kuca, a ti stojiš